Pozdrav svim srednjoškolcima, dobrodošli na prezentaciju Visoke poslovne škole strukovnih studija iz Valjeva. VIPOS je državna škola što garantuje kvalitet potvrđen akreditovanim studijskim programima. 7. novembra VIPOS slavi 39. rođendan. Državna škola omogućava svojim studentima i studiranje na teret budžeta. Za postignutim dobrim rezultatima u srednjoj školi postajete kandidat za mesto na budžetskoj listi, što znači i besplatno školovanje. VIPOS posebnu pažnju poklanja praksi, upotpunujući časove predavanja sa časovima vežbi, da bi vaš prelazak iz sveta obrazovanja u poslovni svet bio što lakši i jednostavniji. Na VIPOS-u postoje dva nivoa studija, to su osnovne strukovne studije i master strukovne studije. Osnovne strukovne studije imaju dva studijska programa, poslovna informatika i poslovna ekonomija, a poslovna ekonomija ima 4 modula: marketing, trgovina i turizam, finansije, bankarstvo, osiguranje, računovodstvo, revizije i porezi i agroekonomije i ruralni razvoj. Master strukovne studije su studije drugog nivoa visokog obrazovanja, a studijski program koji postoji u VIPOS-u je poslovna ekonomija i informatika. Traju 2 godine i sa pažljivo odabranim predmetima predstavlja logičan nastavak na 4. i 5. godinu studija na VIPOS-u. Sada ukratko par reči o svakom studijskom programu. Poslovna informatika je studijski program na osnovnim studijama i predmeti specifični za ovaj studijski program nalaze se sada ispred vas, a mogući poslovi koje možete da obavljate kada završite našu školu takođe se nalazi ispred vas. Sledeći studijski program poslovna ekonomija ima 4 modula. Prvi od njih marketing, trgovina i turizam. Naravno, ako ste kreativni i uvek u pokretu, ovaj modul je upravo za vas, a neki od predmeta koje i boja ovaj modul takođe sa leve strane možete ih pročitati. Računovodstvo, revizije i porezi, obrazovni profil koji je uvek potreban. Naravno, ako volite računovodstvo i jednostavno imate talenta za to, nemojte se dvoumiti prilikom izbora ovog modula kao vašeg budućeg zanimanja. Finansije, bankarstvo i osiguranje. Praksa kaže da dobri đaci vole i rado upisuju ovaj modul, a na vama je naravno da proverite zašto. Ispred vas se nalazi i lista specifičnih predmeta za ovaj modul. 4. modul studijskog programa poslovna ekonomija je agroekonomija i ruralni razvoj i to je jedan potpuno novi modul u VIPOS-u, a nastaje kao rezultat za sve većom potrebom za ovim obrazovnim profilom. Takođe, ispred vas se nalazi i lista nekih od specifičnih predmeta za ovaj modul. Evo, to su bila ta 4 modula na drugom studijskom programu koji se zove poslovna ekonomija. Studije na daljinu predstavljaju takođe studije prvog stepena visokog obrazovanja i predstavljaju odgovor Visoke poslovne škole na izazov koji je pružio 21. vek, a radi se o potpuno novom konceptu studiranja. Namenjen je pre svega ljudima koji su zaposleni i imaju manjak vremena, takođe roditeljima sa malom decom koji nisu u mogućnosti da provede sate i sate na predavanjima, odnosno na časovima vežbi, a takođe namenjen je svim preduzetnicima koji bi možda hteli da unaprede svoje poslovanje i na kraju da unaprede svoje znanje iz određenih oblasti. Diploma koja se dobije na kraju ovih studija potpuno je identična diplomi klasičnih studija. Master strukovne studije su studije drugog stepena visokog obrazovanja, a naše master strukovne studije nastale su u saradnji sa uspešnim firmama i inostranim visokoobrazovnim institucijama. Studijski program nosi naziv poslovna ekonomija i informatika, a predmeti ovog studijskog programa koje ćete sada videti su u stvari opcioni, odnosno izborni predmeti. Hoću da vam kažem da se ne uplašite kad pogledate kako je to veliki broj predmeta, a u stvari biračite predmete u skladu sa svojim interesovanjima. Studije traju 2 godine i vrede 120 SPB bodova.
I jedna jako važna stvar, a to je pitanje. Nemojte da zaboravite, bez obzira koju školu ili fakultet ili visoku školu upisujete, jeste koju diplomu dobijate i koje zvanje ćete imati kada završite školu koju ste izabrali. Visoka poslovna škola, još jednom da ne pomenem, je državna škola i diplomu koju stičete u našoj školi dobijete diplomu državne visoke škole, strukovnih studija i naravno sa njom ispunjavate uslov za mnoga radna mesta u državnom i privatnom sektoru. Prijemni ispit, naravno uslov da imaš završenu srednju školu. Ponuđeni predmeti kod nas u školi su test opšte informisanosti, poslovna ekonomija, osnovi ekonomije i informatika. To su 4 predmeta. Od ova 4 predmeta birate 2 predmeta po vašoj želji. I prijemni ispit se sastoji od 40 pitanja zatvorenog tipa, to znači 20 pitanja iz svakog od izabranih predmeta. Zatvorenog tipa označava da su odgovori ponuđeni u formi A, B, C i D, a vi birate jedan odgovor. I jedan odgovor je uvek tačan. Dakle, nema više odgovora da je tačno, a u slučaju da pogrešite, što vam ja naravno ne želim, ne dobijaju se nikakvi negativni poeni. Na prijemnom ispitu maksimalno možete ostvariti 60 poena, a 40 poena doneti iz srednje škole, pod uslovom naravno da ste bili odličan đak, odnosno da ste imali sve petice, ili pak nešto manje bodova ako niste bili baš tako dobar đak. Prijemni ispit biće organizovan početkom jula ove godine u prostorijama naše škole, a tačan datum biće blagovremeno objavljen na sajtu škole. Takođe na sajtu škole možete se informisati i o nekim pitanjima, odnosno o pitanjima za prijemni ispit, kao i literaturi koja je potrebna da spremite prijemni ispit, a naravno informacije i o tome koji su termini kada VIPOS organizuje besplatnu pripremnu nastavu. Studentski život na VIPOS-u je zaista bogat, od posete raznim firmama, preko ekskurzija do organizovanja humanitarnih akcija i koncerata, naravno festival studentskih radova, to je tradicija VIPOS-a, sportski susreti takođe i ono po čemu se svi studenti pamte svoje studiranje su apsolventske večeri, a ja vam želim da ovo bude mesto gde ćete vi kačiti slike vašeg studentskog života u našoj školi. Dan otvorenih vrata u VIPOS-u je sreda od 12 do 14 časova kada možete postaviti sva pitanja u vezi studija, u vezi prijemnog ispita i sve ono što vas interesuje u vezi naše škole. Ja vam želim da se vidimo negde u oktobru kada počnu časovi, kada počne nastava i dotle naravno pozdrav svima.